Dobar dan i dobrodošli. Gledamo Eda McKeevera, nekada i svetskog šampiona u disciplini K1 na 200 metara. Videli ste Letonca Rumjančevsa. Očekuju nas finala na 200 metara u narednih sat, sat i po. Vidimo ovde Kraviotoa iz Španije. Tu je i Simo Boltić iz Srbije u pruzi 5. Krenuli su finalisti na 200 metara. Problemi za našeg takmičara u pruzi 5. Pogledajte samo kako izgleda. Da li je to Peder Olström koji je najbolje startovao? Ovo je 200 metara. Nema vremena za ispravljanje lošeg starta. Toliko kratko traje ova trka. Fantastična završnica za našeg takmičara koji vesla u pruzi 5. Da li ima prilike za medalju? Gledamo završnicu. Završnica. Da li je to zlato? Da, zlato! Zlato odmah na početku za reprezentaciju Srbije. Kakva završnica, posle kakvog lošeg starta. Neverovatno. Marko Dragosavljević, nezvanični pobednik, startovao je bukvalno sa 6. mesta. Kako loš start i kakva nadoknada ove razlike, kakva radost za srpsku reprezentaciju. Odmah na početku finala Marko Dragosavljević dolazi do zlata. Olimpijska disciplina. Marko Dragosavljević, samo 20 godina ima ovaj momak. Ima već iskustvo osvajanja velikih medalja. Ali ova medalja će sjajiti duplim sjajom. Pogledajte koliko je imao problema u startu Marko Dragosavljević. U nekim trenucima bio čak na 6. ili 7. poziciji, ali gradio brzinu kroz stazu i u poslednjim metrima došao do maksimalne. Na kraju završava na prvom mestu ispred Eda McKeevera iz Velike Britanije. Rekao bih da je Šveđanin u pruzi 2 završio na 3. poziciji. Kakva pobeda za mladog Marka Dragosavljevića. Biće ovde prezadovoljan selektor Miroslav Rodić ovim nastupom Marka Dragosavljevića. Au, kakvo iznenađenje. Odmah na početku nam priređuje mladi kajakaš srpske reprezentacije. Juri Postrigaj završava kao 3. Skoro nas je nespremne uhvatio Marko Dragosavljević i evo jedna bomba za sve gledaoce na Best Zeu. Proslavlja sa punim pravom Marko Dragosavljević. Kakva radost za ovog mladića. Pogledajte kako je izgledala ta završnica, koliko je samo loše startovao. To je ono što je najintrigantniji u ovoj trci. Marko Dragosavljević svakako da pre svetskog prvenstva koje će se održati ove godine u Moskvi pokazuje još jednom da ima materijala za najveće uspehe, da ima materijala i za ono najbitnije zlato 2016. u Riju. Kada će ovaj momak imati 23 godine? Au, kakvo iznenađenje i kakva radost odmah na početku.